Pa ja sam tad imala 16 godina i nosila sam ovako kike. Svi su me zvali pletenica, da. Samo ti kaži, ona je moja tetka i vidjet ćeš, odmah će da te primi. Ali proveri prvo da li je stanovao u Mutapovoj ulici. I da li je bio degenerik? Jao, a svi su oni za nas bili degenerici. Koji oni? Slušaj, kogod je posle oslobođenja nosio frula pantalone, mi smo ga zvali degen. A koji vi? Skojevci. Pa ja sam tada posle oslobođenja bila primljena u Skoj, a on je nosio frula pantalone i cipele sa debelim džonom. Mm. A šta si ti nosila? Cokule. Da, ja sam otišla na omladinsku prugu, a on na more. Da, pokazat ću ti, još uvek čuvam ovu morsku zvezdu koju mi je on doneo iz Makarske. Da, to je za nas tad bila atrakcija. E, vidiš, sljedećeg leta on je letovao u Crikvenici, a posle u Umagu. I onda je odatle preplivao u Italiju. I tako smo se razišli. Ali ipak mislim da će se obradovati. Bili su to stvarno divni dani. Hajde ponesi mu je. Oh, Bože, tetka. Aj, moram da idem. Ali slušaj, ipak proveri prvo da li je stanovao u Mutapovoj ulici. Lupala. Skroz. Ćao, tetka! Zaključaj! Jesi doručkovao? Jesam. I kako ti je? Dobro. A jel te boli nešto? Ništa. I ajde sada malo mučni glavom, ali nemoj mnogo. Jer nešto mučko unutra. Ništa. O, hvala te Bož. Ajde, idi obri se. Ja ću da napravim kafu, posle dođi da te presvučem. Ajde. Ćao, Vita. Dozvoljavate, a? Ili slobodno? Eto, deca, čuli ste i vi deda. Deda više nije za posao. Dobro, malo mu je bolje, ali ne može da izlazi iz kuće. Prema tome, ako ste doručkovali, izvolite naplatite svoje rane i batine i još to što ste odradili i donesite novac kući odmah. Hajde, tutaj. Da doručkujem. Ajde, evo, žao. Možda. Treba i ja danas nešto da pojedem, ajde. Jeli, mama? Kako ti to misliš, malo mu je bolje, ej. On se meni obraća sa vi. Znaš što mi kaže? Kaže mi, ja se izvinjavam, dozvoljavate li mi da uđem? Pa što je to smešno, da je sreće, svi bi se tako obraćali jedan drugom. Kako da smo svi udareni. Da ste udareni na vreme. Onako dobro, izudarani još u pubertetu, bili biste kako treba. Vidi, mama, ti kažem, ja mislim da je... Pa nemaš što da misliš? Nemoj da mi misliš. Izvuci se iz te pidžame i vrati pare koje si uzeo od rođenog brata, a poklonio kumu. Pa kako? A kako misliš da to uradi? Pa kako znaš i umeš, čoveče? Mi ovde krepavamo, a ti tamo darivaš i kurtu i murtu. Sad ga nisu tukli, razumeš? Nego su ga pokrali. Da. I sad će morati da plaća on i to ko zna koliko, ej. 4200 evra. Ej, majka moja, evo. Evo rešenje, banda štimovali ga celu noć, do duše na tri rate. Plus krivična prijava protiv mene. Kuku meni. Kao mogući saučesnik. Pošto sumnjaju. U čoveče, kako mogu da sumnjaju, pa nisi valjda? Mrš, stoko jedna. Ali dobro, šta ti samo pitam? Šta pitaš? Nemoj ti ništa da pitaš, nego ti iz ovi stopa da ideš da vratiš moje pare. Ne dolazi u obzir. Pre bi se ubio. Kako mogu da nešto poklonim, sad idem tamo sa sramotim da tražim da mi vrate to nazad. Hoćeš ja da te ubijem? Ostavi me, čoveče, ostavi me. Pa majka, vidiš šta on radi? Šta priča? Ma vidi kako se ponaša, ne dozvoljava mi da doručkam u svojoj rođenoj kući. Pa kada je sramota, bedo jedna. Bedo jedna. Sram te, ubio bi brata, rođenog brata bi ubio zbog pišljivih evra. Pa ubio bi te. Kain ubio Avelja za mnogo manje pare. Za kolike pare? Pa za... Joj, majka, ne znam za kolike pare. Šta pitaš gluposti? Ubio ga, sigurno nisu bile ovolike. Ajde, idi, ne raspravljaj se više. Neću hajde. Neću, pustite me da jedem. Ne mogu ni da doručkujem. Kajen ubio Ave, pa nisi ti idiote Kajen, nisam ni Ave. Treba se sramotim se tamo sad. Dobar dan, tata. Dobar dan, mladiću. Dobar dan,
gospodine. Marija Ferić. Čeka vas gospođica Konstanca. Sjedi za ovaj stočić, ja vam. Posluži ga s pićem. Bezalkoholno. Gospođice Konstanca, ili ste vi podranili, ili ja lečke kasnim. Ja sam tačna, a vi kasnite mnogo, pa da odmah krenemo sa radom ako se slažete. Može. Za danas imali ste da naučite padeže, ali pre toga da vas upoznam sa jednim pravilom. Jeste li za jednu kaficu, gošću? Ne, hvala, već sam popila jednu. Pravilo se tiče prilaženja ženskoj osobi, recimo dami, kao što ste vi sada prišli meni. A možda u društvenu kaficu, a? Hvala, ne, u značenju ne. Dakle, dami prilazite uzdržano, a ne sa pruženom rukom kao da ste sreli kuma ili pobratima. Tek ako ona vama pruži ruku, možete se i rukovati. A pićance? Gospodine Šojiću, ja na poslu ne konzumiram alkohol. Dosta kasnimo, čekaju me druge obaveze, pa da pređemo na rad sa padežima. Ako ste u apstinenciju, može ka beze neka neki... Aman čoveče, možete li da se koncentrišete na ono što vam govorim? Mogu. Vi mene uopšte ne slušate. Slušam. Ali me ne čujete, gospodine Šojiću. Nosite žute krokodilske cipele, crne pantalone, roza mašnu i šareni prsuk, pa onaj koji vas gleda u zrikavi završi na očnoj klinici. Brkove niste ni obrijali i neću više ni da ih spominjem. Grevate za brkovi, gospodine. Gledala sam vas na televiziji, gospodine Šojiću. Opet ste pretili prstom, pesnicom, sabljom, 2, 3 i 4. I, citiram, gvozdenom metlom, ako treba. A treba će. Prst uperen u političkog protivnika, ruka pružena. Rukav se spustio, pa se lepo vidi sat marke Rolex, čini mi se. Da bome. I onda narod, dok sluša vaše pretnje, pita se samo jedno. Koliko ste ga platili, gospodine Šojiću? 10.000 evra. Odlično. Još samo to da osvane u nekom tabloidu sa slikom sata i pitanjem preko cele strane. Koliko je sati, Šojiću? Ili oklem pare, Šojiću? A onda zaboravite i cenzus i mandat i Narodnu skupštinu. Obre. Krajnje je vreme, gospodine Šojiću, da promenite svoj izgled. Kako, bre, gospodjice? S plastičnu operaciju. Bože, morat ću da zapalim jedno. Oprostite, ali ja moram. Mo, slobodno. Nego, ako ste završili s izlaganjem. Moja agencija je angažovana da vam podiže rejting. Ili slušajte ono što vam govorim, ili da raskidamo ugovor. Ma, slušam ja vas, gospođice. Gledati slike u društvu je isto što i čitati novine ili buljiti u televizor. Netaktično ponašanje koje ostavlja vrlo loš utisak. Još samo fali da grickate čokoladicu kao grisinu dok vam ja pričam. Ja svoj posao shvatam ozbiljno, gospodine Šojiću. Ali u vašem slučaju sam potpuno deprimirana. Zato sam i predložio da trgnete jedno pićence zbog opuštanja. E, Konstanca, mogla bi da zvekneš jedno. Pa kažem ja. Ćirko! Izvolite. Donesi bourbon i slep. Odmah. Ja ne verujem. Čim budete trgli, jedno pićence bit će vam laž. Niko, vidite, s ovog čoveka, novi fotografije, ja imam određeni planovi i ideje. Plaćena sam da ideje dajem ja vama, a ne vi meni. Za danas je moje vreme isteklo, a za sledeći put naučite padeže. Sve padeže. Hoću, bre. Doviđenja. Čekaj, bre! Daj bourboni. Ova. Alo, Panjković. Šojić ovde. Zakaži za 5 izvršni odbor glavnog odbora. Predsedniče... Jesi razumeo? A ovde su oni momci. Koji momci? Što su cepali plakate. Došli su da im se plati. Šta im se plati? Što su cepali i što su bili biveni, predsedniče. Bre, Panjkoviću, jesi ti normalan? Pa zašto pitate, predsedniče? Pa ja nisam platio ni lepeni plakati, a plati cepeni. Pa imaju neke povrede. Jesi ti razumeš šta sam ja rekao? Jesam. Izvršni odbor, u redu. Jasno. U 5, u redu. Da. Ćao.